Kad više ne može. Kondor. Kondor je najjači. Gledaj, burac, ovo. Ajmo. Da te pricne i prineš uveče. Pa ovo, to. Tu. Pli uz vrata baš gore, aj. Aj. Ne, nekada tako. A on te Šaša. Ja. Kondor, uzijete od Mirzije Fišeka. Je. Hvala mu, Allahu svaki dinar. To sam dao za njega, barem sad za sad tako. I vratit će mu se. Ja se nadam da će. Koliko je sad težak, star? On ti je u maju će mu biti 4 godine, znači, a sad ti je, nema šta prije, izajasala 855 kila. Nedelja druženje kod Bajneća, dođe. Ide. Nemoj da se brinete. Prije nekih dana, vidiš, bodrem u galici, čistim, ali dobar je. Malo nova noga. Ajde. Ali evo, dobar je sad, more malo moja. Da, Karin, radio sam prije 3 dana, mislio sam da će biti u iduću, ali sad kad su momakli, moramo direktora podržati, šta ćemo. Tako mogu. Zašto? Evo, ja sam spadli i pran. Pivu. Ovo je ustalo. Dobio je kila fini kon. Od kada je došao, eto 100 kila. Digni glavu, aj. Ja. Koliko ima od kada je došao? Digni glavu, došao je Arđević. Evo ovo, znači kraj 8. mjeseca došao. 27. 8. tačno. Znači 9. 10. 11. 12. 5 mjeseci. Dobro, nema šta, još vrata treba da... Vidi, pogledaj sad. Ima vidiš ono gore, još ima. Puzer ga Boro nek digne gore glavu, da vidimo. Dobro, to moga i on još, onaj dževa da bit. Još bolji, ali pušten je nešto. Jesi ja bol ovdje ikad? Probao ga, jesam, samo mogu reći da hoće. A štiče ovi protivnici, nije bilo do njega, bilo je... Evo. Ovo treba sankcionirati. Puno je kosimo tu narasta nešto. Ovo veterinara obavezno. To nešto nije u redu, ja? I ovoga isto, to je prilazno ovaj. Ovo isto ovamo. Ugo uzijet od legende Stipe Bilandžije. Pa od kuma moga, jedinoga. Sad smrtli, jel? Izazivaš koka na nešto puno, jel? Ma ne smije koka, šta će ja. Koka bi samo nasigurno bojao. Pozdrav Zeba. Evo neku Zeba, koka kaže, da hoće sad, hoće li neće li biti će. Ante, izaziva. Boji se koka na vrata. Mogli su i neku uvečer iz Češa toba i uvečer. Lugi ti je sad 8. Leki. Drugo, znači pune 4 godine. Znači ja sam vidim, pokazivam sam sliku papire, sve. 9,5 metara. Znači vaga neki... I ovo je na kokana, ti mogu dva na kokana, i ovo vamo i... A jednog reći. Kondora i ovo. Jednog. Ajde, kad ne smije kokana, nije jednog. Da, ima još jedan od 100 kila vani, njega će pustiti na kokana da i koka jednom dobije. Uzet ćemo ga čupa na onoga konja. A znaš šta je onaj, dragi meni kokan, jel, ja njega volim. Kokan je gospodin. Dobar. Koka je dobar, on svakom daje prolaz, znaš, zato ja. Što je boj? Ali ja će njega sunce ogrijat ovaj. Ja, nemoj samo da ga namjeri. Ovaj glavni borac, od vama borac. Veđa me da dođe vama, sine. Ovo je naš glavni odgovor. Ovo je, ovo je. Jel on trenira? Je. Kako se zoveš? Benjamin. I koji je draži? Kondor. Vidiš, kondor mi draži. Pa dobro, moraš iz Zenice nama mi reći ovo naš vod. Jel tako? Ne, ovo voli brizosti. Sluša, ovdje omladna posuše, ovaj dio puno zagrizba u... Je. Valja. Neka što kaže. Kada djeca treniraju, djeca sjebu. Je, znaš šta je? Zato što se mirna. Mirni dževad jedna je to, znaš, kaj je to. Kad sam bio tamo, kad smo bili
Jedino kad je vi, kod skupala od mali, ante i onaj, to je djeca... Ma šta je djeca to vole? Ne vole školu, ne boj se. Šta neđe u školu, ja? Ja. Benjamin je list na ovu. Je. Je. Ovo je imala posla. Reka sam ja, sine, uvijek ima ako Stipe, treba čovat. Pozdrav, Ante, bača, Ante, bača, pozdrav. O, imenjače, pozdrav. Ajde, ima posla, šašta ne biti da se radi. Ne mogu svi ni živjeti. Ma normalno, normalno. Nek je zdrav što kaj. Aj, Bog se nađe, nevim. E šta kažeš ti, vidio se ga i ti gore. Da, bo nije, dobro je kiva. Če, bo maj, pisaram. Šta kažeš ti? Pola. Ma je ići ila još u. Samo treba. Ma Lugo šta pogađa? Nema ništa, ništa, ovdje sad. Ova ide u nedjelju kondor. On će još išao, ja pa su leđa u Čupana i ovdje. Slušaj, i Čupana su dobri vola. Čupane su uranjeniji volovi, mislim da jesu, on to duže rani. Duže i drži ga. Je ono je drađi, ono drađa na vrata, jel? Ne, ono je, ostane Čupa, ja sam ga uzeo teleton, ja. Ti ja mi je teleton od drađi na vrata. Ja ovaj uzeo Čupana, od Ante. Čupana, ovi su volovi uranjeniji. Sreća, jesu. I stariji su pogodno dana, znaš. Jure, daj, kaži ti koji ima. Ima, na malo. Jure, nam se vraća u ovaj sport. Ma neće. Tako je, spomenjao. Jure, još na predavanjima dole. Ja gledam ga sad, snimi ga sad. Semir, Bekinske, Šašane, pozdraga. O, predsjednik, pozdrav je. Pozdrav, pozdrav, visoko. Predsjednik je ljudno, nema šta. Je, nema, te. Ali ja mislim, ovdje ima na ovom laju viču i ovi rudari su budale izgleda. Pa uvo, a doka, a doka smo ja i doba Ante neko uveče. Deset, još sad ti su kuće, ja imam prezencije. Vola, imate ti spava, što se ti je? Spava za prave ljude. Pa ima jasno, evo, moram, ja se ujasla mogu sve li. Kaže, Ante, Lugo budući šampion. Ouuu. Ouuu, da. Nema, njega je sam takav. Ej, borac, gledaj koliko je mirniji od zeća. Ništa tu. Ali... Ne damo se ova čupa još da sleti s njega, jele, ovo se ovo se. Uglavnom, da.